Juče je u Sportsko-rekreativnom centru Kraljevica rukometni klub Zaječar organizovao reviju mini rukometa na kojoj su učestvovala deca osnovnih škola sa teritorije grada Zaječara. U nedelju na Kraljevici se igrao dečiji rukomet. Preko 200 učenika osnovnih škola odmeravali su svoje snage na malim golovima. Rezultat tih utakmica nije bio važan jer su sva deca revije bili pobednici. Ovo je prva mini revija u našem gradu. Biće ovakvih manifestacija skoro svakog meseca. Ova deca ovde i broj ovih roditelja i nastavnika i svih onih koji su se odazvali ovde je samo veliki podstrek za nas da sledeći put budemo još bolji i još organizovaniji. Koliko ovo znači za pomak u radu u mlađim kategorijama? Znači puno, s obzirom da je naša strategija od skora da se okrenemo mnogo našoj deci i deci u našem gradu, da se što više bave sportom, u ovom slučaju naravno rukometom. Želimo da puno toga uložimo u njih i da što više radimo na popularizaciji našeg sporta koji je trenutno u našem gradu sport broj 1. Ovo je prvi put da se u Zaječaru održava manifestacija ovog tipa, a odziv dece je bio veliki. Organizatori revije su zadovoljni kako je sve proteklo i nadaju se da će ovo postati tradicija, kako bi deca od malih nogu ušla u svet sporta. Veoma sam zadovoljan kako revija za sada protiče, sve je u najboljem redu, poštujemo satnicu, nikakav problem nismo imali, sve kako smo planirali, tako je realizacija teče po tom planu. Koliko dece ima za sada? Po mojoj slobodnoj proceni ima preko 150 dece, devojčica i dečaka. Imamo 16 ekipa, svaka ekipa broji minimum 10 igrača, tako da smo uspeli da privučemo onolike broj dece koliko smo i planirali. Ovo je odlična zamisao i super ideja. Trebalo bi još više ovakvih stvari da se dešavaju u našem gradu. Kako ste zadovoljni celom organizacijom? Lepo je sve, lep je odaziv dece, veliki broj dece je došao, može to da bude mnogo više, ali ovo je tek početak. Koliko je to važno za sport danas uopšte? Vrlo je važno. Vrlo je važno što su sva deca odavde, što su to naše deca i što ta deca ostaju ovde u naš grad. Kako ti se sviđa sve ovo danas? Pa super, ovaj rukometni klub Zaječar je organizovao reviju i baš sam srećna. Sad ćemo da nastupamo, jedva čekam. Ti voliš rukomet? Da, obožavam. Zašto? Zašto baš rukomet? Pa zato što je lep sport i mogu mnogo toga da naučim. Super. Jel igraš rukomet? Ili voliš rukomet? Da. Zašto? Zato što sam i prebio na i zato što sam i prebio na rukomet i zabavno mi je da igram. Zašto ti voliš rukomet? Zato ovo nema mnogo da se kliza, nema da se udaraju. Zato voliš rukomet? Na kraju revije sva deca su se slikala sa seniorima i seniorkama prvih ekipa rukometnog kluba Zaječar, a kao nagradu su dobili diplome. U nedelju u Zaječaru je pobedio rukomet.